Zdravo, ja sam Milica Jevdić, zvanični Avonov make-up ekspert. Jedva čekam da vam pokažem nove stilove koje nam stižu iz Avona i kako da ih primenite na sebi. Stvarat ću izgled za Katarinu Radivojević, našu talentovanu glumicu i Avonovo zaštitno lice. Ćao Katarina! Ćao Milice! Da li ste spremna danas da probamo da napravimo stil tako što ćemo koristiti boje zagasitih metala? Ja se baš radujem što ću probati neki novi stil. Naročito što su se u Avonu pojavile nove boje koje nisam još isprobala. Obzirom da koristim Avon već godinama, uvijek sam spremna za neke nove šminkerske trikove. Ovaj izgled ti je idealan za večernju žurku. Počet ćemo tako što ćemo naneti dobro poznatu Magix podlogu. Ja je obično nanosim četkicom, mada ko nije stručan može i da utopka prstima, potpuno je sve jedno. Nju koristim kako bi postigla mat efekat. Zatim naneseš svetlucavu senku preko celog kapka, skroz do pregiba. Nakon toga ćemo dodati još malo sedefa. Sigurno nisi znala, ali dosta sedefa na kapcima ti deluje kao nakit za kapke. Pa to je sjajno. To kad naneseš, možeš i da izostaviš možda niđuše. Ono što nam je važno kod ovog izgleda je obavezno da nakvasiš četkicu i sa vladnom četkicom ćemo pojačati ispod oka kako bi dobili dramatičan izgled. Jedan ćoškić senke odvojiš samo za vlažnu četkicu. Sljedeće što nanosimo kako bi istakli trepavice je Infinitize maska. Ona lepo i uvije trepavice, podigne ih i da gustinu. Kada nanosiš na donje trepavice, gledaj da koristi samo uglove kako bi dobila bademasto oko. Šta je važno kod maskare kad stavljaš da ti budu čiste trepavice? To moraš da paziš. Uz ovakav izgled ne trebaju ti mnogo jake usne. Dakle, dovoljno je samo neki neutralni, lepi roze sjaj. Da deluju sočno, bez intenzivne boje. Boga mi, Katarina, spremna si za žurku.